Čega sve moraju da se odreknu oni koji žele da smršaju, ali i da im se kilogrami ne vrate? Da li gubitak većeg broja kilograma podrazumeva da nikada neće moći da jedu slatkiše i beli hleb? Kako je uspela da smrša 110 kilograma, otkriva nam Hristina Protić. A šta je najteže? Promeniti ishranu i način života ili pronaći motiv? I kako sve to izdržati? Objasnit će nam psihoterapeut Katarina Matić. Dobro jutro, dame, i hvala vam što ste moje gošće. Hristina, vi ste rekli da ćete odmah da me demantujete. Mi ćemo sada gledamo i vaše fotografije. Promjena je ogromna. Koliko ste najviše imali kilograma? Koliko ste smršali? Ja, nažalost, sa kilogramima se borim više od 25 godina. I kada sakupim svih kilograma koje sam do dana skinula, sigurno sam preko 500 kilograma skinula. I odluka skinuti kilograma je konstantna i uvek prisutna. I konstantno se borimo sa dijetama, skidanjem kilogramima, vežbama. Znači, to je konstantna borba kod mene koja traje više od 25 godina. Do trenutka dok sve nutricionisti, nažalost, ostavim i promenim način života. Ali potpuno... Sami, bez ičije pomoći? Bez ičije pomoći. Samo je odluka bila potrebna? Odluka je konstantno bila tu. Konstantno je bila tu. Ja sam dosta stvari uradila da bi smršala i nije nikakvog efekta. Znači, ja sam skidala po 40 i 50 kilograma i to vratim i više nego što sam skidala. I to je konstantno. Znači, jedina podrška koju ja sam uvek imala, to je od porodice. Osim porodice, znači, ja sam pobila apsolutno sve stereotipe koje postoje u nutricionizmu. Definitivno, jedan način ishrane. Dajete dve žene koje su u istim godinama, istim kilogramima, isto im dajete. Te dve žene neće da se oslabe. Znači, neće isti način da bude njihovog slabljenja. Jedna možda oslabi 5 kilograma, a druga 10. Znači, taj metabolizam treba upoznati svog organizma. Treba naučiti, definitivno promeniti svog načina života. Znači, ja za 2,5 godine sam promenila iz korena svog načina života. Za 2,5 godine ste skinuli 110 kilograma? Mogu da kažem za 2, zato što poslednji godinu dana stojim potpuno na istu kilažu. Želela bi da skinem još 5-6 kilograma. Pa šta ste uradili? Pa upravo to, promjena načina života. Kako? Broj 1, apsolutno ne razmišljati više u vremeno stres sami sebe, da li sam pojela, koliko je sati, znači ja sam to izbacila. Znate šta, ima mnogo stvari koje su kontraverzne. Imamo hronoishrana koja sam isto... Vi ste sve probali, možemo reći. Nema šta nisam probala. Sve sam probala. Znači, imate hronoishrana koja vam kaže redovan obrok. Ako vi propustite obrok, zaustavljate metabolizam. To je, morate. Ok. Dolazi autofagija koja vam kaže 14-16 sati budite bez hrane. Potpuno različite teorije. Ja podržavam svakog, ali svaki čovek mora da proba i autofagiju i hronoishrana i da vidi šta njemu odgovara. Vi ste sve probali, zbog toga su vaši savjeti nama sad ključni. Upravo zbog toga sam i pristala da dođemo u emisiji, zato što, nažalost, danas ja nikad debljih mladih ljudi nisam videla. Znači, ishrana... Pa i mladi i stari svi. Znači, nikad više nismo, ja mislim da... Sada je trenutak kada najviše se govori o zdravlju ishrani, u kilogramima, a nikad... A kako ste vi razmišljali, evo Katarina će se uključiti u tom trenutku, šta ste rekli? Evo, probala sam sve, bila sam i kod nutricioniste, bila sam na autofagiji, probala sam hronoishranu, probala sam sve dijete, trenirala sam, nisam... I akademija debelih, Ovog trenutka menjam svoj život iz korena, slušam samo sebe i šta radim? Vidite, znači to nisu, kod mene nije to bila odluka koja sam donela preko noći. Znači to su odluke koje ti sa vremenom sazrevaš i dolaziš do nekog rešenja. Znači, odluka je kod mene uvek bila prisutna. Ja sam supruga lekara. Ja vrlo dobro znam koliko je štetna viša kilograma po zdravlju. Uopšte više ne govorimo o fizičkom izgledu. Dakle, to je štetno po mom zdravlju. Odluka je uvek bila tu. Nego je bio problem naći pravi put ka gubitka kilograma. Znači, koji je pravi put, koje izabrati, koja je dijeta, način po koji treba da se hraniš, izbor namirnica je jako važan. Pričat ćete nam o tome koliko obraćate pažnju na namirnice, šta jedete sada, kako izgleda vaš meni, koliko trenirate, ako trenirate, šta trenirate. Sada, Katarina,
da bi dijeta bila uspešna, često nije dovoljno samo promeniti način ishrane. Upravo o tome je i govorila Hristina. Šta je neophodno? Koliko je i u kojoj meri je potrebno da se mi konsultujemo sa psihologom, psihijatrom? S kim treba da pričamo? Pa, zapravo, retki su primjeri o kojima je Hristina govorila, snaga volje, snaga ličnosti i determinisanosti odluka. Radeći sa gojaznim klijentima, zapravo mi primećujemo jednu emocionalnu dinamiku u osnovi. Hrana ima simboličko značenje. Ona vrlo često služi da prekrije negativne emocije, strah, frustriranost, traume i tako dalje. Dakle, uvek postoji neka, kad govorimo o poremećajima ishrane, bilo da je to gojaznost, anoreksija, bulimija, uvek govorimo o nekoj emocionalnoj osnovi, nekoj emocionalnoj psihodinamici. Pa i filmovi nam o tome govore kad imamo romantične komedije i filmove. Čim neko raskine, odmah uzima sladoled, čokoladu i nešto slično. Apsolutno. Dakle, u osnovi je problem vrlo često. Zato u ovakvim, Hristinin primjer je zaista zadivljujući i snaga volje koju ona imala i ta vrsta determinisanosti. Ali vrlo često ljudi u procesu odustaju, ne mogu da izdrže, krenu par meseci, pa se vrate i tako dalje. Dakle, mi kažemo da dok se ne sredi ta psihološka osnova, dok se ne sredi problem koji je u osnovi gojaznosti, rezultati neće biti trajni. To je naše. Ali imaju sluha gojazne osobe kada im se na taj način objasni? Oni dolaze zbog problema. Oni su vrlo često depresivni, depresivno-anksiozni, imaju neka traumatska iskustva. Znate? I to se pretrpava hranom. Nisko samopoštovanje, nisko samopouzdanje, jedan zapravo vrlo diskutabilan self-koncept kad govorimo o problemima ishrane i najčešće oni su svesni. Oni su svesni. Kaže, ja sam tužna i ja jedem. Ili raskinula sam sa dečkom i jedem. I tako dalje. Tako da ta unutrašnja dinamika će vam garantovati jedan dobar rezultat. Ono što je Hristina napomenula, to je svest o zdravlju, svest o dobrobiti i tako dalje. Mnogi ljudi koji imaju problem gojaznosti, a ušli su u terapijski proces, nemaju taj nivo svesnosti, imaju neku vrstu ili nebrige prema telu ili ne zanima ih, ili čak samo kažnjavanja, samo mržnje i tako dalje. Ovaj nivo svesnosti je neophodan za promjenu, koji smo malo čas čuli. Ali ima bezbroj ljudi, evo o tome baš pričate, ljudi koji imaju zdravstvene probleme i koji su svesni da taj način života može samo loše da im donese i opet odbijaju da odu na dijetu ili da je poštuju. Da, mi kažemo da je to unutrašnja dinamika ličnosti. To su vrlo, kažem, i kod gojaznosti, ali i kod drugih poremećaja imate... To je zapravo samo kažnjavanje. Da, anoreksija ne mora da bude, ali vrlo složenu dinamiku. Dakle, nisko samopoštovanje, nisko samopouzdanje, osjećanje inferiornosti, manje vrednosti, nedovoljna ljubav prema telu, nedovoljno i tako dalje. Vrlo često rana traumatsko iskustvo. Dakle, hrana ima simboličko značenje i da zamaskirate nedostatke i probleme. Vi osjećate zadovoljstvo kad uzimate hranu, kad se pretrpavate hranom. Na neki način regulišete i emocije, imate doživljaj prijatnosti. Ali naravno, ovo što je i Hristina pomenula, posledice su brojne i po telu, a i kažem što se tiče same ličnosti. Hristina, šta vam kažu prijatelji, ljudi koji su upoznati sa vašom borbom, sada kada vas vide? Je li imaju pitanja? Kako da ne? Šta im vi kažete? Koji je savjet? Vidite, imam prijatelje koje kad me vidu na ulici onako me prođu pa moram da se javim. Ne prepoznaju vas. Sasvim razumljivo. Naravno, ja zaista i zato i razlog gostovanja da se ljudima pomogne. Ja isključujem ljudi koji zaista imaju psiholoških nekih problema koje sigurno i zaista krenuti u slavljanju trebati prvo operisati mozak pa onda krenuti u bilo šta i zaista je taj psihološki trenutak jako bitan i jako važan. Ali ne priča se o tome. Prvi put se sad priča koliko je psiha zapravo za to biti. Psiha je, znate šta, kada ja zaista apelujem svim koji krenu da slabe. Svaki kilogram ko odslabe, nek to bude njihova najveća motivacija. Nema veće motivacije od toga kada vidiš da si na pravom putu i da kilograme padaju. To je najveća motivacija. Šta sad jedete? Kako izgledaju vaši obroci? Vidite, prva stvar zaista je izabrati jako zdrave namirnice. Nažalost, danas je to ozbiljan problem zato što mi imamo prodavnice gdje nam reklamiraju da piletinu koje kupujemo bez antibiotika. Valjda je normalno da bude bez antibiotika. Znači, za moja velika sreća živim 30 km van Beograda gdje mogu da sebi i porodici pružim zdravu hranu. Znači, jaja koje ujutro smo uzeli iz koke,
koke koje su jedu samo trava, bez ikakvih koncentrata, antibiotika i sve ostalo. Ja mlečnih proizvoda ništa ne kupujem, zato što ja i moja porodica sumnjamo u kvalitet tih proizvoda. Generalno, kefir, pijemo kefir, ja pijem kefir svaki dan, taj kefir sami sebi pravimo. Znači, imam gljivice, imam domaćina od koje kupujem pravo domaće mlijeko i proizvođem svoj kefir. Kao kiselo mlijeko zapravo. Kao jogurt, ali je to kefir. Ja imala sam nutricioniste koji mi daju kiselo mlijeko sa 0,5% masnoće. Koliko hemije je prošlo to kiselo mlijeko? Jel jedete meso? Koliko obroka imate? Jedem meso. Trudim se da imamo 2 do 3 obroka u toku dana. Uopšte nisam opterećena. Kad god vidim da ću da propustim neki obrok, može sve da se zameni. Znači, svako od nas može da ponese šakicu sa orasima, lešnicima. Znači, to može da ti bude obrok i da imaš jedan zdrav i kvalitetan obrok. Svako od nas može da ponese tu jednu salaticu sa sobom i u toku dana da pojede. Dakle, rešenja postoje. Samo opravdanje su za ove koje zaista ne žele da reše svoj problem. Kada je fizička aktivnost u pitanju? Vidite, ja sam domaćica, ja zaista nemam vremena da toliko, da idem po teretanama, znači zaista ne idem u teretanama. Ja dosta imam kućnih obaveza. Kad god stignem, zaista kad god stignem, imam lagane šetnje i znate šta? Ja mislim da ljudi treba definitivno da se vrate na selo, zato što sad kad biste došli, dolazi proljeće, imamo preko 500 voćke gde treba da se okreće, tako da to je super fizička aktivnost. Pa da se orežu voćke, pa da se oberu, pa da se sakopi. Tako da ljudi na selu uopšte ne razmišljaju o teretanama. Mislim da toliko imaju lepih poslove. Znači, to je rešenje? Apsolutno rešenje. Vratite se i u prirodu i znate šta, meni je, ja priznajem, meni je odvrtno da idem u teretanama. Meni je tamo dosadno, meni je tamo zagušljivo. A mi je drago da berem voće, da prošetam u bašti. Ja se pronalazim, meni je to tako drago. I tako ste aktivni po ceo dan. Eto, to može i da bude naš savjet. Uopšte ne shvatiš kako ti je prošao dan. Da, pa to je ona umerena aktivnost o kojoj pričaju doktori. Ja smatram da je umerena aktivnost vrlo bitna. Ja, znate šta, kažem vam, bila sam i u Akademiji debelih. Ti čoveka sa 200 kg, naterati ga na ozbiljne fizičke aktivnosti. Ja mislim da je to strašno. Znači, ja danas mogu da idem da više vežbam. Znate šta, čovek koji živi sa 200 kg je, znači, invalid. Ti si invalid. Koliko ste vi najviše kilograma imali? 200. 200. Hvala vam, Hristina. I samo da zaključimo sa vama, Katarina, ovu priču. Koji je vaš savjet svim osobama koje imaju problem sa gojaznošću, koje se bore i, evo, poput Hristine, nekada su na svim mogućim dijetama i sve su probali. Šta da urade? Pa da što pre osveste, dakle, to kako se osjećaju, da što pre osveste da imaju problem. Da procene svoje kapacitete i snage. Ovo što je Hristina rekla, dakle, podrška porodice, vrlo važna. Ako ne mogu sa svojim ličnim kapacitetima i podrškom da potraže stručnu pomoć. Svakako ne treba odlagati promenu. Gojaznost je, Svetska zdravstvena organizacija je iznela zabrinjavajuće cifre kad govorimo o statistikama. Naš Zavod za statistiku govori da je preko 30% ljudi gojazno u Srbiji, posebno dece, adolescenata, omladine i tako dalje. To su zaista veliki procenti. Tako da na nekom ličnom nivou preuzmemo što pre odgovornost, da osvestimo zdravstvene, psihološke posledice i da krenemo u promenu to. Dakle, hajde da krenemo, Katarina. Hvala, Hristina. Jedna stvar svim ljudima koji žele da se druže sa ljudima koje zaista su uspješni u skidanju kilogramima. Danas je to jako dostupno. Imamo 20... Jel imate Instagram? 20 imam 20, ima Viber grupa, 20 Facebook grupa gdje stalno ljudi objavljuju svoje slike. To je bitno, motivisati se na taj način. Nek ih to motiviše da je to moguće. Zato što ti u jednom trenutak smatraš da je to nemoguće. Moguće je. Moguće je, nije lako, ali gledajte te ljudi koje se slabe i to da vas motiviše. Evo, vi ste odličan primjer za to, zato smo vas izvali u goste. Hvala vam, Hristina, na gostovanju. Nastavimo dalje, prelazimo na vesti i sporta. Evo, ova priča, verujem da će mnogima od vas koji imate možda muku sa kilogramima pomoći da što pre krenete putem transformacije.